Ukupno 75.000 prodatih karata i ogroman broj dece koji su imali priliku da besplatno uživaju u blagodetima Sportsko-rekreativnog centra Petnica, ishod je koji raduje rukovodstvo ustanove za fizičku kulturu Valis. Kako smo saznali, počeo od temeljnih radova koji su startovali u martu i novina koje su uveli ova godina može se oceniti uspešnom i motivisati ih za pripreme za zimsku sezonu u kojoj ih očekuju brojni izazovi. 28. maja otvaranje, iako su nas dve kišne nedelje, ako se sećate, pratile, je više bio neki psihološki faktor gde smo bili zatvoreni, korona, problemi i u državi, i u gradu, i u svetu, ali to je više bilo da kažemo, hajde bar nešto da otvorimo, hajde građanima malo da damo nekog lufta. I pored lošeg vremena, poseta nije bila kao što je u standardnom danu sa 30 i kusur stepeni temperature, ali opet građani su dolazili. Šta više, dolazilo je dosta ljudi da prošeta gore, da popije kafu, da pogleda šta će ga čekati ovog leta i tako dalje. Pored dobrih stvari za koje se nada da su naišle na pozitivne reakcije posetilaca, direktor je mišljenja i da bi u narednim godinama trebalo raditi na dodatnim sadržajima koji će privući mlade. Mi smo najavljivali i koncert na Petnici, imali smo i zakazan koncert, nažalost, morali smo da ga otkazujemo. Mi smo želeli da taj koncert negde odradimo krajem avgusta. U konsultaciji sa svojim timom već je počeo problem ponovo zdravstveni u gradu. Mislim, prođete pored doma zdravlja, ja sam prošle nedelje viđao redove maltene i do parkinga, tako da sigurno da situacija nije povoljna i to je bio neki početak ovog novog talasa i nismo želeli da preuzmemo rizik i da organizujemo takav jedan javni skup bez obzira što je na otvorenom. Većali smo i otkazali smo, nažalost, koncert Edite Radinović. Ja sam se baš radovao tom koncertu, tako da iz ove tačke gledišta ga ne bi čekao u avgustu, radio bi ga već u julu mesecu, samim tim bi ga sigurno i realizovao. To mi je jedna od, da kažemo, konkretno nekih, da kažem, greškica organizacionih. Prvi korak ka unapređenju kompleksa je zamena betonskih ploča, koje je prema rečima stručnjaka koji su boravili u Petnici bila neophodna u ovom momentu, kaže sagovornik. Ploče su počele da se izlivaju, tako da u nekom kratkom vremenskom periodu i otvaramo same tamo građevinske delove na Sportsko-rekreativnom centru. Projekat za tobogane smo raspisali. Sljedeće godine već nas očekuje mali mini akvapark na školskom bazenu kako bi klinci do 12 godina zaista imali i lepše sadržaje unutar bazenskog kompleksa. To je ukratko nešto što bi, kažem, mogli da poboljšamo vezano za Sportsko-rekreativni centar Petnica. Cene karata su ove godine bile niže nego prethodnih, ali je profit, kako smo čuli, bio identičan onom iz 2018. i 2019. Pa pitanje isplativosti ovog objekta ne bi trebalo postavljati, naročito kada se radi o zdravlju građana, smatra Ostojić. Nijedan bazen na svetu nije isplativ kada pričamo o financijama. Da bi bila Petnica isplativa, cena karte bi morala da bude 1000 dinara i moralo bi da godišnje prođe preko 70-80 hiljada ljudi. Zašto? Zato što Sportsko-rekreativni centar Petnica na godišnjem nivou košta 40 miliona. Mislim na održavanja, redovna održavanja, na zaposlene, na službe i na sve. 40 miliona zaraditi za 3 mjeseca na jednom sportsko-rekreativnom bazenskom kompleksu je faktički nemoguće. Zato smo i ustanova. Gde je isplativo Sportsko-rekreativno centra Petnica? Pa upravo u zdravlju, u rekreaciji građana, jer smo mi prva barijera od zdravog čoveka do doma zdravlja i bolnice. Zdravi ljudi su radno sposobni, radna sposobnost. Mislim, to je već, da kažemo, za neke studije, za neke istraživanja u zapadnim zemljama, tamo malo ne svaki kvart ima zatvoren bazen i mislim da su sportske i da vlade ulažu u sportsku infrastrukturu upravo iz tog razloga, zato što vi ne možete samo pričati o finansijskoj isplativosti. Džaba vam finansijska isplativost ako ljudi nisu zdravi. Direktor je istakao i da se nada da će nakon dve faze radova ponosno dočekati najbolje vaterpolo klubove naše zemlje i približiti kulturu zimskog kupanja građanima, odnosno rekreativcima.